Pozdrav svima, dobro hladno jutro. Evo, nastavljam s ovim videima gdje prikazujem kako može prihvatljivo da se odradi neki posao na njivi kad je oprema, kad je mehanizacija onako skromnija. I evo ga, skromna mehanizacija, oranje sa traktorom IMT 549 i sa jednobraznim plugom od 16 coli. Nemojte da se smijete, ovaj plug je taman za njega, jer on ima zahvat 40 cm širine, 42 konja, to je to taman. Ovo sam uzorao sa Belorusom i sad ću ovaj deo uzorati sa IMT-om da vidim kakva je razlika između ove dve kombinacije. Smrznuto je minus 3-4 koliko je bilo jutros, vjerujem da je još uvijek toliko, možda ajde minus 2. Možda je suviše tvrdo za ovaj traktor, ali ajde, sad ćemo da vidimo. Inače može da se, jučer sam radio do 11 sati, znači može da se radi kad popusti, pošto je, evo, već nije bilo kiše skoro nedjelju dana. Tako da ajde idemo da vidimo kako će ovo ići. Što se tiče podešavanja ovog pluga, ovo tako podešavam da krenem da radim pa u hodu. Znači nemam neko posebno pravilo, ok, ajde gledam da kad je u zemlji plug da stoji horizontalno i uzduž i popreko, ali možda će morati malo da ga zaokrenem na ovuda, da bolje prevrće. Ali ono što mene interesuje da li će uopšte moći da radi ovo sad ovako kako je smrznuto, pošto je možda više tvrđa zemlja nego što sam očekivao. Ali ajde krenemo pa da vidimo. Trebalo mi je 4-5 prolaza da namestim plug, da naštelujem. Odvikao sam se od ovog. Za malo i da odustanem na početku, reku ne može, ovo nema šanse, tvrda zemlja, ne može ovaj traktor. I onda sam se sjetio da sam godinama ovako orao s ovim traktorom i s ovim plugom. Reku ajde onda, nisam valjda zaboravio. Dubina je negde, nažalost nisam zadovoljan sa dubinom, 14, 15 do 20 cm, jako je promenljivo, sve zavisi. Čim naiđe na tvrdo odmah izbacuje plug, ali ako napravim da se bolje zabija plug, onda mi vuče traktor u stranu, muči se, šlajfuje, tako da morao sam neki kompromis da nađem tu negde. Ciljam da bude nekih 17-18 cm, barem toliko da bude. Verovatno ćete reći da to nije ništa, to je ugaranje, to je slabo. Jeste, u pravu ste, ali mene sad ovo živo interesuje. Ovdje će suncokret ići, za suncokret bi trebalo, evo, dublji sigurno, ali taman da proverim da bude kontrola. Jer rekord sa suncokretom, verovali ili ne, imao sam ovako kad sam s ovim morao. Tako da, zato što je tad bilo dobra godina, dobri su bili vremenski uslovi posle. Ali ajde, vidjet ćemo, zapamtit ću ovu parcelu od sredine, u sredini, 20 metara u sredini sam radio s ovim traktorom i s ovim plićim oranjem, pa ćemo uporediti. Idemo dalje, ajde vam pokažem par snimaka iz samog oranja kako to izgleda.
Evo ga, završio sam ovu parcelu i to je za ovu sezonu malte ne, sve ostalo mi još jedna manja parcela od hektar i pol, ali tu stanjak bacam i zato još nije to uzorano. Ali evo ono što je tema ovog videa, da vidite kako ore IMT 542 s ovim smotanim plugom. Evo vidite ovu liniju na sredini kamere sad. Odavde sam počeo tu, vidi se da sa Belarusom sam to dublje išao, a ovdje pliće. Ali inače što se tiče ovako izgleda, evo ovo je danas rađeno. Kao što vidite lepo prevrće, lepo prekriva žetvene ostatke. Dosta je to i ravnomerno, jedino što je plitko. Plitko je, znači, ajde, tu pri kraju kad sam se i ja već uhodao i plug se skroz uribao i postalo je mekše, onda zemlja, pošto na početku je bilo smrznuto, onda sam već išao na nekih 18 cm otprilike, evo do ovdje, od one linije do ove. Znači nekih 18 cm, ali plitko je to sve, ali eto, za probu. Ovo je jučer rađeno sa Belarusom i sa trobraznim plugom, ali ajde, za kontrolu je ovo sad super da vidimo. Tako da vidjeli ste, evo, znači jedino što je problem što dubina ne može da bude bog zna kakva. Bacite pogled i na ostala videa vezane za oranje ako vas interesuje oranje sa Belarusom. To sam pre koji dan postavio, tako da pogledajte i to kako je išla. Imate i poseban video gdje pokazujem kako podešavam onaj plug trobrazni za Belarus 820, da može da vuče Belarus. Mnogi kažu da ne može da vuče, ali eto, tu sam objašnjavao kad je sve podešeno, kad sve stoji kako treba, onda može i to. Naravno ne u bilo kojoj zemlji, ali u ovim mojim parcelama može to tako da radi. Tako da uskoro se vidimo, svako dobro, pozdrav.